Verba se izvodi tako što stanete malo šire od ramenog pojasa i zamahnete rukom kao da hoćete prebaciti nešto bočno preko glave, pri čemu je dlan okrenut u tom smeru. Kada ruka skoro dođe do glave, tad se sve saji. Tako da telo čini jednu krivinu, kako bi rekao lepu. Znači pokret je ovakav. Jedan, dva, tri, četiri, malo, možda ideš više tam, hajde. Već, i, sam, še, već, i, sam, še, već, stop. Glava ne stoji u dobroj pozici, ovo je pozicija glava. U toj poziciji zatvori oči i probaj da spodineš gore glava na prste. Ajde, ne stoji to dobro, test. Ovo je dobro. I sljedeći test je dobro. Dobro. I, već, i, sam, stop. Evo, ako njega posmatrate, ovo baš nije neka krivina. Izgleda ovako, izlomljena krivina linija i on stoji skoro pravo. Da bi ovo bilo kako treba, ovo treba da se ispravi. Znači, ispravi. Niko ne radi zamah ovako. Znate, pa da se udarite još rukom po glavi, nego ruka ide punim zamahom i onda se sve to savije. Nema ove pozicije ruke. Radi ovo, tako da ruka se lepo istekne. Već, mi, sam, še, već, mi, sam, stop. Sljedeći test je ovaj, uhvatite ruku i učete u smeru gdje pokazuje ruka. Ovo nije dobro. Znači, gledajte, ako uradite ovo i partner uče, ruka se tegli kod reger, uci. Znači, ruka se tegli i on mora da ima utisak kao da treba da mi izvuče odavde iz zemlje. Da opusti. Razumete, ja? Probajte. Već, i, sam, stop. Vidimo. Da li je to? Ste? Ste? Opa, nema. Može da pustiš tu. Pusti, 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 pusti. E, ako je nešto bilo. Što se tiče ovog testa, telo bi trebalo zbog zamaha da stane u momentu koje je njemu najbolje. Znači, u tom momentu i telo i um su u skladu. Tako da kad stanete i partner ovo testira, uci, vi ste stali. Ovo ne znači, ne znači da ja ne mogu više se saviti ovo. A međutim, sad ako on povuče, ja sam ispao. Razumete? Znači, pustite um i telo da rade svoj posao. Nemojte vi da određujete gdje ćete da stanete ili nećete. Idemo gore. Idemo. Već, mi, sam, še, već, mi, sam, še, već, stop. Dobro, je dosta nismo položili. Sljedeći test je ovaj. Uhvatite partnera za nogu i gore. Ako se ovo desi, opet nije dobro. To znači u ovoj poziciji, probat ćeš kad staneš, da u ovoj poziciji skačeš. A da ne promeniš poziciju. Hajde. Već, mi, sam, še, već, mi, sam, stop. Zatvori oči, prvo je skačeš. A da ne promeniš poziciju. Dobro, snimamo neki od... Da, ali ovo je bolje. Ajde, probajte. Već, mi, sam, stop. Vidite, kada je u pitanju... on je uradio dobar pokret rukom. Znači, međutim, mnogi od vas stave ruku ispred ovako. Ovo izgleda dobro i istegnutije. Međutim, ako ja sad krenem da ga testiram, ja ga okrećem oko os. Kad ispod iz testa. Zato ruka ide preko uva
întrebări la secte.